U fudbalskom klubu Sloga 33 na danas održanoj konferenciji za novinare predstavljen je nov trener Andrija Ferlež. Dobar dan i veliki pozdrav svim ljubiteljima fudbala u našoj opštini. Ja bih pre svega želeo da iskoristim priliku da još jednom svim ljudima u klubu, igračima, članovima uprave i šefu stručnog štaba Nešku Milovanoviću sa svojim saradnicima čestito na velikom uspehu, a to je opstanak u Srpskoj ligi Zapad. To nam je bio veliki cilj i taj cilj smo ostvarili. Međutim, povod, da kažemo, pravi razlog sad ove konferencije je promocija novog šefa stručnog štaba. Nismo čekali mnogo, iskreno da vam kažem, naučeni nekim iskustvom iz prošlog perioda kad smo kasnili što se tiče dovođenja i trenera i početak priprema i sam prelazni rok, sada smo brzo reagovali i tako danas mogu da kažem promovišemo novog šefa stručnog štaba Sloge 33, a to je Andrija Ferlež, svima poznat u fudbalskim krugovima, mogu da kažem on je i bivši igrač u jednom periodu našeg kluba. Međutim, nešto više o samom radu, pripremama, stručnom štabu, reći će vam i sam Andrija Ferlež. Prvo da se zahvalim ovaj predsjedniku na lepim rečima i ovaj dobrodošlici. Negde meni dobro poznat klub i grad. I kao igrač sam igrao ovde i kad sam vodio druge ovaj klubove, dolazio sam vrlo rado u Petrovac jer smatram da je Petrovac jedna jako pre svega fudbalska sredina u kojoj negde fudbal uvek bio ozbiljna i negde da kažemo glavna tema. I to su neke stvari koje su me i iskreno i privukle ovde da probam da nastavim svoju neku fudbalsku trenersku karijeru i na da kažem uz dogovor sa čelnim ljudima Sloge prosto prepoznali smo neke zajedničke ciljeve, ideje i kako bi mi voleli da izgleda ovaj Sloga u narednoj godini. Ja smatram da ne volim puno da obećavam, ne volim da pričam sad ne znam neke velike stvari, pre sam za to da delim, a pokažemo ovaj kako bi to trebalo da izgleda, ali neke uz dogovor sa čelnim ljudima složili smo se oko nekih stvari, a to je da mislim da ne treba, da je Sloga ozbiljno ime i u fudbalskom svetu, u fudbalskoj Srbiji, na fudbalskoj mapi Srbije, da kažem, i da ne bi trebalo da Sloga se bori zadnje kolo za opstanak, nego da to bude nešto daleko ovaj, da kažemo, stabilnije, jače, čvršće, i negde pokušat ćemo da, to je negde moj cilj kao trenera, da fudbalski klub Sloga izgradi, da kažemo, neki svoj stil igre. Koji je stil igre, to ćemo videti u narednom periodu, dosta zavisi od pojačanja i od igrača koji će otići, koliko čujem ima odlazaka i koji će doći, jer već ima dosta zainteresovanih igrača. Znači, kad budemo malo to ovaj ekipu, da kažemo, napravili, kad vidimo s kojim snagama raspolažemo, moćemo da odredimo stil igre. Negde mislim da ćemo pokušati da podignemo nivo rada, mada mojih trojica divnih kolega je ovaj radilo ovde i sve najbolje mogu reći o njima. Negde je tu verovatno malo Sloga zbog promene trenera imala neke padove. Ja mislim da ćemo sada od početka i na vreme krenuti, za razliku jer Sloga nije prošle godine krenula na vreme i to je dosta otežalo celom klubu funkcionisanje. Mislim da smo sada da ćemo se okupiti, da ćemo na vreme krenuti da radimo stvari. Ja kažem, poznajem i znam šta znači Sloga. Znam ovaj grad, na kraju odrastao sam igrao sam ovde i turnire i odrastao sam i nekako sa ljudima koji su stari slogaši, to su neki momci odavde koji su moje godište i koji su legende kluba, i Ranko Božić i Janković i Milanović i braća Marković i Savić, i hoću da kažem da sam družeći s njima dobro poznajem ovaj grad i ovaj klub i znam težinu ovog kluba. I nadam se to da ću odgovoriti zahtevima kluba kakav je Sloga iz Petrovca. Pre svega mi je zadovoljstvo
što se veoma brzo prepoznala obostrana želja i veoma lako je postignut dogovor sa Andrijom Ferležom, koji je zaista napravio jedno veliko ime u srpskom fudbalu i mogu slobodno da kažem da mi kao klub nastavljamo taj trend dovođenja trenera renomiranih imena našeg fudbala, što garantuje jedan kvalitetan, odgovoran i disciplinovan rad i naravno ciljevi su da se sve ovo što se nama dešavalo podigne za stepenik više. Što se tiče igračkog kadra, mogu slobodno da prenesem da će doći do nekih renoviranja, što je sasvim normalno. Petorice igrača za sada nas sigurno napuštaju. Ono što je nama u neku ruku najteže, a sa druge strane i najdraže, mogu slobodno da kažem, to je što Nikola Đorđević, naš kapiten, odlazi u jedan prvoligaški klub. Znači, to je veliki hendikep za ekipu, velika zahvalnost njemu na svemu što je učinio za ovaj klub u prethodnom periodu, ali zaista nam je puno srce i želimo mu puno sreće u nastavku karijere širom terena prve lige, a nadamo se uskoro i jedan stepenik više od toga. Osim njega, tu su i igrači Veljko Milovanović, Dušan Đorić, Miloš Gardić, Peđa Radojičić, koji znači svako iz svog neko je samovoljno, neko me smo se mi zahvalili na saradnji. Uglavnom, na tim pozicijama ćemo u dogovoru sa novim šefom stručnog štaba pronaći adekvatne zamene, a plan je da to budu provereni srpsko-ligaški igrači koji će kvalitet igre i podići na viši nivo i ispuniti ono što uprava i gospodin Ferlež od njih očekuju. Sve navijače Sloge pozivamo da prate dešavanje koje će se u narednom periodu, obećavamo da neće biti dosadno, obećavamo da ćemo učiniti sve da u naredno prvenstvo uđemo kao najprijatnije iznenađenje posle ovog prvog dela gde smo ostvarili cilj i preko zacrtanog bili smo 10. na tabeli, ispod nas je jedna Loznica koja ima 2-3 puta veći budžet, za bod ispred nas su klubovi koji imaju takođe mnogo veće budžete od nas, ali eto, uz jedno, ja uvek kažem, skromno domaćinsko poslovanje, racionalno poslovanje, dobar rad i organizaciju, ja mislim da mi možemo da se izdignemo, što se kaže, i van naših realnih mogućnosti. Hvala još jednom. Nismo spomenuli, što se tiče, znači, stručnog štaba, uz mene će doći i moj pomoćnik koji mi je negde 2 godine pomagao u Mladoradniku, Nikolić Ivan, koji ima dosta već iskustva i sa mlađim kategorijama, evo i sad i sa seniorskim timom, i Nikolić Slobodan, koji je, znači, znamo o kome se radi i njemu ne treba puno pričati i predstavljati ga, poznajem ga lično, imali smo uvek fair i korektnu saradnju i odnose i nadam se da će ova ta trojka negde jako ozbiljno prići poslu i probaćemo da koliko je u našoj moći, koliko imamo znanja i snage da to izgleda što bolje za i za Slogu i za Petrovac.